pokazale veliko interesovanje za ovaj komad i u prepunoj sali Niškog narodnog pozorišta aplauzima nagradili talenat glumaca koji su i ovog puta pokazali da Novi Pazar i te kako ima šta da ponudi kada je scenska umjetnost u pitanju. Da gledate sa Nagijem? Gledala sam ranije, da, još i tako, drugo pozorište je bilo pitanje, mi se jako dopala ova njegova verzija i prikaz. Mislim, prilagodili su se malo i današnjem vremenu i tako nekim aktuelnostima. U svakom slučaju, ovaj ima neke svoje specifičnosti i sve u svemu jako lep utisak. Karavan se ni u ovom gradu ne zaustavlja. Sljedeća destinacija je grad Kraljevo, gdje će članovi karavana pokazati da je lako zaljubiti se u Novi Pazar.